Štampu ovog jutra listamo sa novinarkom Jelkom Jovanović. Dobro jutro i dobrodošli na televiziju N1. Dobro jutro, bolje našla. Gospodin Jovanović, evo imamo, kažu novine, konačno dobre vesti. I to poručuju se naslovnih strana Blica. Konačno izlazimo iz crne korona zone. Masovna vakcinacija očekuje se u januaru, tako piše Politika. Večernje novosti kažu da od danas počinje ofanziva na koronu. E sad, hoćemo li da tražimo tu dlaku u jajcu i da kažemo možemo li ovo zvati vakcinacijom jer stiže relativno mali broj doza za nekih 2.500 ljudi? Pa možemo zvati početkom vakcinacije. E sad, bitno je kako će ići nastavak. Ni tih 100.000, ako možemo da verujemo, pošto je do sad bilo onih raznih procena od 1.800.000, pa ajde da koja je bila maksimalna, nisu potvrđene, očigledno demantovane su u stvarnosti. Tih 100.000 koje bi eventualno stiglo u januaru, bio bi pristojan nastavak vakcinacije. Ali da bi zaista vakcinacija mogla da se tako nazove, moralo bi da to obuhvati više miliona ljudi. Da, interesantno je, piše danas da zapravo cela ta konfuzija oko vakcina, oko količine vakcina, oko tajminga kad stižu, zapravo, kako piše danas, ova zbrka oko vakcina uopšte ne utiče na Vučićev rejting. I sad objašnjenja su razne, jer, kaže, razlozi su za to informacije koje građani imaju o teškoj situaciji i u mnogim drugim zemljama i njihova percepcija je da je nabavka vakcina zapravo komplikovan i težak posao. A, kaže, ali i to što je deo glasača ucenjen ili su partijski članovi kojima je nedoslednost oko vakcine samo još jedna u nizu nedoslednosti koje zapravo uopšte nisu bitne, kako piše danas. Pa ovako, činjenica je da zaista posao nabavke vakcina u ovom trenutku nije lak. I tu nema spora. Ali druga činjenica koja je za mene važnija od toga je što je to trebalo odmah reći, znači radimo sve, COVAX je tu Evropska unija, a ne davati te različite procene. Videćemo. Meni je mnogo važniji rejting same vakcinacije, koliko će ljudi zaista pristati da se vakciniše. Ja naravno mislim da treba da se vakciniše većina ili bar onoliko koliko bude dostupna vakcina. Bilo bi dobro da ih bude dostupno, dovoljno da se stekne ono imunitet. Koliko sam videla ove podatke zvanične, do sad je 300.000 ljudi u Srbiji imalo COVID. E sad, ako verujemo profesoru Konu koji je rekao da treba množiti sa 10, boga mi, to je već jedan ozbiljan nivo prokužavanja ili kako se već to zove. I svakako nam treba još nekoliko miliona vakcina da bismo dostigli taj stepen imuniteta od najmanje 70% koji se smatra bezbednim za naciju. Da, doktor Konj je rekao 20% populacije treba da primi vakcinu da bi se stekao. A to je otprilike to, kad saberemo, znači sa onim zvaničnim i pretpostavljenim brojem ljudi koji su preležali već virusa, a sad svi mi već znamo desetine i stotine ljudi lično koji su preležali, onda će sa tih još 20% verovatno se dostići taj poželjni procenat od 70% ljudi koji na ovaj ili na onaj način imaju antitela. Ali zanimljiv taj moment i kako će to na te koji imaju nekakav otpor prema vakcini uticati to da prve koje će zavrnuti rukave će zapravo biti premijerka Ana Brnabić i Darija Kisić-Tepavčević. Pravo da vam kažem, ja se nešto setih ono šta je to bilo, MERS ili SARS ili koja već bila ona vakcina ptičji grip. Kad su prvi zavrnuli rukave, Boris Tadić i Tomica Milosavljević, nije mnogo pomoglo. Iako su tad bile ozbiljne količine bile nabavljene, ovde bi verovatno ljudi više verovali samom predsedniku Vučiću, bar oni koji mu veruju, da se vakciniše, a ja da sam na njihovom mestu, pravo da vam kažem, ja bi recimo pozvala neku
čoveka kao što je profesor Vladimir Kostić, koji ne samo što je ugledni doktor doktorskih nauka, raznih tih medicinskih, nego je i predsednik Srpske akademije nauka i još neke ljude koji bi zaista mogli da utiču na to, bar na onaj deo neopredeljenih koji su eventualno zavedeni teorijama zavere, da prime vakcinu. Da, mislite da bi to bili ljudi od autoriteta? Da. I da bi više značilo nego ova imena koja smo naveli. Ja sad, a koliko vidite spornog u tome, piše raskrinkavanje, da je ugovor između Srbije i Pfizera o vakcinama strogo poverljiv? Pa znate šta, ja sam videla da ćete imati goste i pretpostavljam da je korupcija, nisam čula šta je u pitanju kasnije kao tema. A i pao mi je u oko jedan od tvitova koje je ovaj Srđan Dragojević pustio, da će biti interesantno na koji će način organizovani kriminal da se uključi u prodaju vakcina. Naravno, tu se ne misli na one baš sa ulice. Ne znam zašto je taj ugovor poverljiv. Zaista ne znam zašto je, kao što ne znam i za gomilu drugih ugovora, zašto su poverljivi. Ako jedna Nemačka može da kaže i objavi koliko je tačno koja vakcina, kome plaćena, po kojoj ceni, ja ne vidim nijedan razlog, naprotiv, jer to nisu mala ulaganja, mislim, zaista nisu jeftine vakcine, nisu ni dostupne. Verovatno će u nekom tamo krajem sledeće godine biti i dostupnije, jeftinije. Naravno, i proizvođači žele sada da zarade, ali ono što je do nas, odnosno do onih koji predstavljaju državu i vode državu, je da budu transparentni. Možda će ljudi, kad shvate koliko zaista koštaju vakcine, imati zdraviji odnos, tako da kažem, prema samoj vakcinaciji, jer to je nešto što prosto vidimo da se mora obaviti, probati, ostali rade, ali je zaista neophodno da u ovom slučaju, kao što je trebalo i za respiratori, i za sve ono što je rađeno, da to bude javno, da bude dostupno svima, da ljudi zaista shvate da je taj dinar koji se na razne načine iz džepova građana preliva u državni budžet, gde i na koji način završava i zbog čega. A možda ćemo jednog dana i to zaboraviti, kao što smo mnogo toga... Hoćemo. I onda je sinoć naša koleginica Maja Nikolić nas podsjetila zapravo na dva meseca, na zaključenu Srbiju. Ne znam, jeste li odgledali njenu konferenciju? Nisam sve vreme gledala, ali ja sam i gledala sam, posle toga pratila i reakcije. E, pa da, i reakcije su zaista... onako, baš izrazito dobre, ali nekome se to nije dopalo. Dakle, kako komentarišete, da li možemo da objasnimo uopšte to da je njen film zaključen i u Surdulici zapravo išao bez tona? Svi ostali kanali su imali ton, njen film u njenom gradu je bio na mutiranju. Što je sad? Šao je u Srbiju 6. marta. Dobre. Daleko od toga. Nema, malo nam je preglasan. Neka. Jel ja da nastavim? Čujem, pa ne znam da li... A čujem i ja. E, dobro. Možete da pričate, možda malo nam je jači samo ton, sve ćemo da utičemo. Pa, znate kako, ja bi najradije pitala, recimo, da sam na vašeg mestu ministra bez portfelja, Novicu Tončeva, kako se desilo da je u Surdulici nestao ton dok je prikazivan film. Naravno, videla sam da je zbog jednog od učesnika, pretpostavlja se, ali je to potpuno sumanuto. Međutim, nije prvi put. Znate, mi sve imamo dežavi. Recimo, to se dešavalo svoje vremeno, više se ne sećam koja je godina, kad je isključivan ton novinaru u TV Leskovac, da ne može da se prati ono što priča. Pa imali smo upad u studio B i tako različite varijante koje nam samo pokazuje da mi zapravo već decenijama živimo isti film na isti način i istim metodama, a nažalost i u istoj režiji. Znači, nisam ovde rekla da je gospodin Tončev odgovoran, nego bi ja volala da on ispita kako se to dogodilo. A doma, zvaćemo ga mi danas, to je sigurno, nego je ovo vest baš kasno sinoć stigla. Da, da.
nije bilo baš vreme za pozive telefonom, ali ajde, samo da ostanemo još malo na temi korone, pa ćemo onda da pređemo na političke stvari. Piše danas, recimo, u Srbiji ne postoji nikakav protokol koji prati stanje pacijenata nakon izlečenja od COVID-a. I kaže, preležali koronu pa prepušteni sami sebi. I među pacijentima koji su imali umereno tešku ili tešku kliničku sliku, 90% njih nakon otpusta iz bolnice imaju promene na plućima, više od 300.000 je obolelo od COVID-a. Glasači ne vide nikakav problem, ono o čemu smo pričali, u nabavci vakcina. Dakle, da mi, evo, od kako smo upoznali virus, sad prošli kroz to, da mi nemamo nikakav sistem da brinemo o ljudima kojima je on ostavio posljedice, ozbiljne po zdravlje. Pa prvo uputiću vaše gledaoce na jedan tekst koji je Novi magazin, u kome ja također radim, koji je danas u 500. broju jubilarnom objavio pre mesec dana, tekst doktora Aleksandra Ivkovića, radiologa iz Niša. I ja sam, recimo, tad prvi put čula za taj termin koji on ozbiljno objašnjava, zove se dugi COVID. Znači, doktor Ivković i njegova porodica su inače preležali virus, odnosno COVID, i on sam je imao neki, kako kaže, oko 40 dana tegoba da praktično nije mogao da izađe iz kući. I to znači da, u stvari, još nije ispitano dugotrajno dejstvo, a kod nekih ljudi se ispoljava na različite načine, ne zna se na koje će sve organe otići, koji će svi biti oštećeni, ali u svakom slučaju ljudima neophodna lekarska pratnja na bilo koji način, čak i kad nemaju nekih teških simptoma. Recimo, ja sad znam za doktorku koja dve nedelje imala lakše simptome, pa je sad dobila obostranu upalu pluća, a da inače ne pominjem kako je došlo do zaraze, ali ipak ću reći tako što su je zvali u jedan privatni dom za starije, da konstatuje smrt, a nisu joj objasnili da je čovek umro od COVID-a. Tako da se ona zarazila slučajno i sad je sa obostranom pneumonijom. Dakle, to nepostojanje protokola na koje inače upozoravaju i doktori iz Ujedinjenih protiv COVID-a i doktor Rade Panić, koji je sada na meti odstrela upravo zbog toga, i pulmolozi i svi ostali zapravo stručnjaci, ono sa čim ćemo se mi tek suočavati, i to naravno pokazuje koliko je naš sistem prenapregnut, kako kažu jedni i drugi kažu pukao, i kako će tek biti, ja ne znam, dok ne stignemo svi za tu neku imunizaciju, to je tih 20% neophodnih, dok ne preležimo ovaj ili onaj oblik, ne znam zaista na što će Srbija u zdravstvenom smislu ljudi što se tiče ličiti za 6 meseci. A za to vreme neki drugi lekari koji sutra treba da odluče o tome kakve će biti mere, hoće li biti još blaže ili kako će nam izgledati nova godina, kažu novosti lekari povukli crvene linije. I da li vama posle svega znači kada čujete da je neko iz kriznog štaba povukao crvenu liniju oko nove godine, da nema okupljanja, da neće podržati blaže mere? Dakle, kada medicinski deo kriznog štaba kaže, e, ovo je crvena linija, da li vam to kaže, ja stvarno jeste, ili će opet doći privredna komora ili zamenik? Zato što nam je tako gospodin Srđan Janković objasnio da je na zahtev privredne komore i Gorana Vesića produženo radno vreme kafića. Pa ja zaista spadam one koji ne misle da je nekoliko sati kraćeg ili dužeg radnog vremena restorana i kafića pod uslovom, zaista pod uslovom, da se poštuju epidemiološke mere, glavni izvor zaražavanja i prenošenja zaraze. Jeste, ukoliko su to žurke, gužve, ali žurke i gužvi će verovatno biti i mimo ovog sistema. Ne znam, mimo ove odluke, ne znam koja je to crvena linija i na koji način je povučena, pošto mi imamo poslednju informaciju da će se tek o tome odlučivati. Nova godina mi je zakucala na vrata, koliko još? Pa nedelju dana, još nedelju dana. Da, sledećeg četvrtka. Da, tačno 7 dana. Tačno 7 dana.
Očigledno je da restorani legalno neće raditi, znači neće biti zvanični dokaze. Ja zaista ne znam, koliko shvatam, i otkazani su svi ovi ranije planirani javni dočeci, bit će nekih online varijanti. I ja ne znam onda na što se odnosi ta crvena linija. Hoće li upadati ljudima u kuće? Pa da, ali vidimo, znate kako, videli smo najave i pozive za proslave po hotelima, po splavovima. Videli smo, ali valjda postoji neko ko to proverava. Znači, ako je komunalna policija dobila odobrenje da može da kontroliše rad ovih, valjda postoji i neko ko kontroliše i način na koji se to eventualno organizuje, što ni. Znači, zna se da nije dozvoljeno, da neće biti dozvoljeno. U ostalom, ko će čekati u 8 sati uveče na ovu godinu? Mislim, zaista ne znam kako, znači, moralo bi da bude odobren rad celu noć, da bi se negde čekala nova godina. To je očigledno nemoguće u ovom trenutku i pretpostavljam da postoje nadležne službe koje mogu taj mali deo ugostitelja koji se ne pridržavaju datih propisa, da reguliše. Mada pravo... Ali imate vi osjećaj da mi to imamo? Zato što nama krizni štab kaže, ma evo, mi smo doneli mere, ali one se ne poštuju. Mi smo propisali, ali se ne poštuje za novu godinu. Dakle, ta situacija u kojoj niko nije kriv, onda su svi krivi zapravo. Da, u stvari ne, nisu svi krivi, nego su krivi građani. Jer peli kasnije ispadne da je neko ko je otišao na to otvoreno mesto, slučajno se zatekao ili ne, kriv, ali nije kriv organizator, nije kriv onaj koji je trebalo da kontroliše, nije kriv onaj koji je doneo mere koje se ne poštuju, pa i dalje ostaje tu, ne znam, iz patriotskih ovih i onih, neću da ulazim zaista, verovatno je to većina ispravnih razloga, mislim na krizni štab. Znači, potpuno je nejasna ta linija od odluke do izvršenja kontrole. Postoje neke analize koje su još pre mesec, dva davali predstavnici ugostiteljskih ovih objekata, kafića i ostalog, koje kaže da je samo 2-3% ljudi krši mere. Pa izvinite, kažite koji su, pa neka ih zatvore. Ali neće ni oni da kažu, neće da kažu ni kontrolori. Evo, prvi put, koliko vidim, novosti su objavile da je sinoć u nekom klubu, kako se beše zove, nešto tak ili tako nešto, 60 ljudi bilo uz živu muziku. To, koliko ja znam, je prvi put ili koliko sam ja pratila, da imamo čak i naziv restorana. A ostalo nemamo. Znači, potpuno ovde, mislim, svaka vaška opaška, svako vodi svoju politiku, jedni donose mere, ovi kao ne donose, jedni se suprotstavljaju, drugi odlučuju, onda neko kontroliše, neko ne kontroliše, pa ne znam, autobusi se ozoniraju, ne ozoniraju, potpuno je sumanuto, potpuno je sumanuto i to je opet, ako se vratimo na ono vaše prvo pitanje, recimo jedan od razloga što ne verujem da će ljudi koji se protive ili sumnjaju vakcinu, kad vide danas Anu Brnabić i doktorku Kisić, potrčati kad stigne vakcina. Kad stigne vakcina da je prime. I imamo još jednu temu. Dakle, Martinović prihvatio Orlićeve amandmane. Poslanici u Narodnoj skupštini su raspravljali, vidim da se smete, o kodeksu. Da li će ovaj kodeks pomoći da se lepše ponašaju, lepše izražavaju, da budu finiji i bolji? Pravo da vam kažem, ja mislim da u slučaju te dvojice gospode, ili bolje da kažem poslanika, je kodeks davno propušten, očigledno još u detinjstvu, a onda je nadograđen političkom nekulturom i neponašanjem. Meni je zaista smešno da, mislim, tragikomično deluje da neko kao što je Aleksandar Martinović, koji nastupa na način na koji ni oni takozvani kočijaši i piljarice ne nastupaju, da on bude odgovoran za kodeks i da on bilo čije ponašanje kontroliše. Mislim, to je onako malo atak na zdrav razum. Šta, onda je to samo forma zapravo nekako?
forma će biti kad izglasaju to. Pa ajde, danas glasaju o tome, tako da... Kad izglasaju. E, baš da vidim, ajde, koliko sutra, ne, sutra je petak, verovatno sutra ne radi Skupština i sledeće nedelje, Nova godina, neće posle Nove godine, da vidim oće li bilo ko od njih znati bilo koju normu i da li će, recimo, predsedavajući, a to mislim na predsednika i potpredsednika Skupštine koji predsedavaju parlamentom, ikada ikoga opomenuti kad krene da vređa ljude koji nisu tu, kad krene da govori o temama mimo dnevnog reda, kad krene da koristi rečnik, kakav koriste, uglavnom, znači ogromna većina predstavnika vladajuće većine, pa videćemo. Ali zato što je interesantno, imamo tu još dva aspekta. Imamo taj predlog, za sada još uvijek samo predlog zakona o psihičkom integritetu nosioca funkcija, i imamo izrazitu potrebu vlasti da se kažnjavaju oni koji upućuju pretnje, evo, preko društvenih mreža, anonimni ljudi. To vam govori o šizofreniji u kojoj mi živimo. Dakle, pošto su pravnici rekli već šta su imali da kažu o tome nečemu što se zove predlog zakona, ja se nadam naravno da će nadležni skupštinski odbor ili službe uopšte odbiti da bilo nešto tako dođe uopšte na raspravu i na dnevni red, mislim, pošto inače godinama su odbijali i odbijaju ozbiljne zakonske predloge, pa će valjda i ovaj odbiti. Međutim, sama činjenica da bilo kome padne na pamet, da može nešto tako da predloži, znate, to svi smo valjda čitali, ili većina, pretpostavljam da je većina vaših gledalaca čitala Životinjsku farmu. Znači, sve su životinje jednake, samo su neke jednakije. To je bukvalno to. To je bukvalno to. I šta sad, možda, evo sad, ja to prvi put kad sam čula, pale su mi na pamet neke moguće obskurne varijante. Jedan od uglednih funkcionera SNS-a ima onako vrlo živopisnu ženu, gospođu koja... voli da se oblači na neprimeren način i ponaša. I šta sad, ako to neko napiše, njoj će ili komentariše na društvenim mrežama, njoj će biti narušen psihički integritet i naravno njenoj deci i svima ostalim i tako redom, pa će onda taj neko koje se usudio da prokomentariše njen izgled dobiti, koliko beše, do 15 godine zatvora. Da ide u zatvor. Da, do 15 godine, čini mi se. Do 5, koliko se. Do 5, do 5. Pazite, vi dobijete za silovanje, teško silovanje. Dobijete za zlostavljanje dece i porodice. Kaznu od, ne znam, 2-3 godine zatvora. Za tešku saobraćajnu nesreću u kojoj ubijete devojku, dobijete kućni pritvor. A sad će zato što je neko popreko pogledao ili nešto prokomentarisao, pa vi ste javna ličnost i vaša porodica. Molim vas, to ne znači da se ja zalažem za vređanje bilo koga, posebno kad su deca u pitanju, sve ostalo. To podrazumeva se šta je normalan, uobičajen i javni govor. Ali se podrazumeva, mislim, hoće li neko da izglasa neki zakon gde će ovde psihički integritet građana da bude bar donekle zaštićen? Pa, mislim, to mi imamo i ustav i zakone koji garantuju psihički integritet i dostojanstvo. I za kraj, danas je četvrtak, izašli su i nedeljnici, jer nismo stigli sad da ih prelistamo. Ali mogu da vas pitam šta donosi vaš novi magazin. Pa, donosi ekskluzivno jedan sjajan intervju koju je radila koleginica Gordana Lazarević sa profesorom Charlijem Becketom. Ja ću vam samo reći naslov: roboti neće zameniti novinare, a to je zapravo o onome šta veštačka inteligencija donosi našoj profesiji, na koji način će se menjati, i o ono što profesor Becket, koji je neprikosnoven autoritet, poručuje da se za integritet profesije moraju izboriti sami novinari, da im neće pomoći ni jedan robot. I ja bih još samo jednu stvar, pošto imamo malo vremena, u toku je
I ja čestitam našim prijateljima iz Bunta. Bunt je Beogradska umetnička slobodna teritorija ili kako, nešto sam pobrkala, ali znaju ko si, znaju svi. Znaju svi, jeste. Ja imam intervju sa gospodinom Ljubišom Jovanovićem, flautistom svetskog glasa, jednim od osnivača. Juče je bio koncert na Kolarcu, bilo je niz koncerata, bit će novogodišnji online koncert. Ja sam samo htela da im zahvalim za to što rade i da i to rade bez NATO, oni 90.000 naknade koji su dobili estradni umetnici i mislim da je to nešto što nam može u ovom trenutku povratiti malo samopouzdanja i malo osmeha. A ja zahvaljujem vama. Pročitali smo novine za ovo jutro. Hvala vama. Jelka Jovanović bila naša gošća. Vi ostanite uz novine.